Десно. Крепто е, крепто е лик. Двојица. Двојица, ујебем се. Јел имаш пушку? Не. Тражим пушку. Нема пушка, бре. Ево е доле пушка. Хе. Носи је кући са собом. Скросу горе, имам лувок. Где је други? Eliminisao sam ih. Bravo, bre. Bravo. Inače, imao sam helme dvojku i pancire, odmah sam našao. Majke ti. Da. Kamo lika koji će da se penje odmah na platformu. Evo ga, evo ispod tu. Gde? Jel već tu? Da. Ovo je sam. Idem ja gore odmah da čekam ove što glajduju. Idi ja, idem malo da lutujem. Ejdi. Nemam ništa. Imaš pancir ovde ako ti treba. Uzeo sam. Je li sam bio jedničak? Ne znam šta je pokuš. Ne znam da li su već doglajdovali. Nisu, nema šans. Ne sviđa mi se to. Moram da ih pustim, da krenu da glajduju, brati. Jer ovako, ako me budu prckali od gore... Imam grozu i fama. Zvezan. A taj više možda sam, ali opet... Ovo je poenta da igraš sam duo si da rešaš quest, igraš solo. Jedino ako nije teo da ono kvari jelo neki ili nešto. Pa, vrlo je moguće. Ali došao je sa skijama, brate. Šta da radi sa skijama? Ne znam. Možda ima quest za skijanje. Pa nemoguće, svi imaju iste questove. Ne, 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 ovaj je imao da skija. Kalzi ima da skija 5 km. E, to je već nešto. To je već stvar režije. Gde su ovi sad, vrat? Šta radi? Nemaju šta da lutuju toliko gore, vrat. Ajde ti spremi polako mi da idemo odavde. Neću da ih čekam do prekutra. Da, da. Ako ih nema za par sekundi, 10-15 sekundi, ja idem odavde. A bi samo voleo da nađem ovaj kako se zove. Sniperinu. Aj jebi ga sad. Reci kad si spreman da kreneš. A neću joj da gledaju. Tak, idem. Osmica. Što nije ovde došao? Četvorka. O, lutovano lepe je. Oni su na našoj planini, a? Ne znam, malo ovo je lutovan. Apsolutno ništa nisam našao ovdje. Možda nije bilo luta, ne pojem. Ne, nisu lutovali, jednostavno nije bilo ništa, brate. Ono što sam metkit i ovo. I ovo vrata. E, glajduju! Evo ga. Izbušio! Pao! Ne, normalno. Jel imaš jednog? Ne znam. Čekaj da nije na platformi. Na platformi nije, koliko ja vidim s ove strane. Čuo bi ga da je... Nije na platformi. Znaš ti šta sam... Evo ga, gledaj. Jednom, dva put. Opa. Ilaš, aj kreću.
ovo sve živo. Kako? Eto, vratio sam ti za ona 2 kila dole u blue pick. Ne, ono je bilo... Opa, opa, ovdje. Ta planina. Ništa, čekamo ih da glajduju. Pa što? Hoćeš na njih da idemo? A da, oni moraju ka nama, izvini. Pa što se mene tiče, možemo i ko njih da idemo. Pa nem, ja imam grozu, brati, MP. Čekaj bre, čujem i u Ice Tangu, brate. Da. Ja imam grozu i MP, sam da znaš. Ovo je blizu nas čak. Ovi su ovdje neki. Ovo je na planini, samo ispod nas dole. Ja mislim. Dođi vamo, Fir. Da jebite, ti ne mogu da nam dogledaju, brate. Imaćemo vremena da ih pogledam. Nije ovo... Ne, ovo je... Dole u ovom kurcu, a je stanku. Jebota, zvuči tako blizu. Mo, nema šansa da ih vidim ja ovdje. A pazi, oni ne moraju ovdje da idu, oni mogu i tamo da idu. Mogu. Ja bi samo voleo da ih vidim, prije svega. Ne. Ti stranaš čuje pucanje. Ovo je ona prva kuća ovdje, ja mislim da... Mislim da će ovdje da siđu ovdje da lutuju. Al' tako se blizu jebeno čuje da je to katastrofa. Ne da ne mogu da vidim, nego ono... Šta imaš ti od skopa? Osmicu. Pa se raštiljaju dole. Ovo je Maug. A su realni ovi ljudi sad, brate. Gdje su sad ovi odavde? Nesta. Ništa mi jasno nije. Evo auto. Evo ga auto, da. Javi mi ako ide bude išu ka tebi. Idu ka nama. Dobro, trčim tu. Neću da me vide. Idemo ako desno. Samo, čekaj polako. Tam mi govori gdje su. Evo su, penju se, sad će da izađu kod nas. Neka priđu. Povuci se malo, viš gdje sam ja, brad. Ajde, ajde, sad će da ovdje izađu. Predaleko sam, brad. A? Bravo, rekao. Još ljudi s te strane će Remington, osmica, silencer. Zebaš, brad. Tako, već može. Nije problem nikako. Opa. Tamo još da, tu će da bude pucanje, bre. Evo ti još jedan Remington ovdje. Neću iz Remingtona pucat. Imam grozu i MP. Brinem se za one, brate, od gore, znači, da nam ne dođu s leđa. Ovi će morat izađu tu negdje na čistinu, bilo kako bilo. Evo su ovdje. Aj, još to je tamo treba. To nije u zoni što ste pingo. Ček. U šta pucaš? Glidera pucaš? Da. Ovo ti ga tu.
Evo ti kurac, mamu ti jebem. Ja ne mogu, brat. A, pao je. Ajmo odavde sad, nema ovdje šta još da se traži. Ajmo tamo negdje. Ispod nas. Kod Jelena, brat. Ne mogu da vidim flash. Tačno kod Jelena tu negdje dole. Te kuće, evo ovdje flash, ovdje flash. Ne mogu da vidim. Evo ga. Ne, to je predaleko. Nema dvojku, brate, ja. Hoćeš četvorku da ti dam jednu? Pa, na šta da je stavim, na grozu? Nemoj me zjebati. E, pa. Uš unut. Pa ne, ajde dalje. Da ih rašujemo nećemo, zašto nisu u zoni. Aj vam, aj ka zoni, brate. E, čekamo mi njih, ono. Ma čekaš na ivici, brate, šta? Idem tamo da se pucam s nekim, a nje ću da čekam. Nadam se da nema nikog ovdje gore. Pa ne znam, evo trčim. Baci pogled iza malo. Gledam svuda, brad. Apsolutno sve gledam. Jao, što mrzim ovaj, ovaj deo, brat. Penis gore. Penis gore, da izađemo skroz na ivici zoni. Ali od gore, da se ne moramo penjati poslije. Kako spenja ovdje? Pa može ovdje. Kako si se popeo, majke? Počio na to, brat. Ja ne mogu. Možeš, brat, udalji se samo i skuče. Aha, dobro. Evo ga lik, dva lika. Gdje, gdje, gdje? Gdje? Aha. Ja gledam sve na gore, ideš u kurac je. Pa pingova sam ti, bro. Ja znam, ali meni se nije ping pokazao. Jedan je ispod kamena ovdje negdje. Ovdje će negdje izaći. Dobro, imam... Aj ti daj tog, ja ću da gledam ovog levo. Da, da mu ne dam da izađe tu, brad. Otvori mi SMG, bre. U, još dva lika. Još dva lika tamo na planini. Aha. Šta gledaju? Pucaju u mene. Taj lik puca u mene. Pao, beži, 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 mrtav. Ne vidim dalje ništa. Ovdje likoj. Znam, ali ne vidim ništa. Sklanjam se, sklanjam se. Oni će da glajduju sad. Ispogađao sam jednog solidno. Ajde, glajduj. Evo ga ispod mene. Evo ga ovdje. Samo u safe, samo u safe. Dođu u safe ovdje. U, Rio, deset ti. Tu mi se zabio lik. Brate, ja to... Bravo! Ovoga. Ne! Neko drugi me puca. Gdje si ti, vem te usta, ja? Ti u safe u usta. Pa jesam! Ne mogu da se popnem! Pa skočivamo dole, brat, šta je... Ne mogu, ne mogu da se popnem! Razumem. Ovi se pucaju u zoni, brat. U zoni, alo, dolazi vamo, gdje si? Ne mogu! Jer, znaš da, e sad mogu. Evo me. Još jedan lik, ubit će me.
Izvuci, molim te, evo... Glajduj ka meni! Glajdujem, samo da mogu da izađem. Kapiraš da sam skroz bio na vrhu i nemam gde da izađem. Ispred mene hila se, iz zone su izašli. Dobro. Tu, to brdašci. Okej. Okay. Imam 19 metaka, još moramo i njih da ubijemo, mislim da su dvojice. Eno ga Virka. Jebem te, jesu ti? Jasno, jesu. Tu je. Oho! G28. Glavu dao. Glavu dao. Hoću, mogu da probam da ga flank... Ajde, ja ću da stojim ovdje i da pucam. Jel on pikuje? E, glajda ovo je, evo ga! Ušao u tu kolibu. Ništa, ništa, ostavi. A mora da imaš smoke da mi baciš da lootujem ovog ovdje. Koga? U stvari ne treba, evo ima ovdje jedan loot. Evo, bacio sam ovdje, Ima osmijek ovdje, jel ti? Nema da te ubije, nema da te ubije. Uzo mi kill, uzo mi kill! Odakle me bušio lik? Ubio, dobro, dobro, ništa, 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 ne brini se. Ubio ga ovaj iz kuće, bra. Iz zone izašao, šta? Ne, to ti je onaj što ti je stajao tu. Ne, taj je dogledao, brate, u... Ma, ovaj što je bio iza, što si rekao, brate, a ovaj ga ubio iz... što je dogledao tamo u kući, ono. Ja se nahilam, brat. Aj, popni se gore, molim. Ajde, izađi, molim ti, izađi. Izađi gore, oni moraju ka nama ovdje, inače. Ja nemam helmet, jebote. Nema ni ovaj. Leđa! Moguće! Mamu, javu. Evo je. Glajdo je lik. Gdje je glajdo? Uf, otišao iza, tamo. Tamo je, tamo je otišao. Uf, koliko mi ostalo, jebote. Ja rekao iz zone izašao lik, je znaš? Ovaj sa planine negdje puca, brad. Evo, moguće. Dobro, sad ću da ga... Samo se ishilujem. Ne mogu ja to da ubijem, brad. Moram nađem neki Remington, nešto. Kad bi ga sad vidio, ja de? Gore je bio da sam ti pingao. Evo ga ovdje. Okej. Hit jedno. Hit sam ga. Pogodi ga opet. Jel ima tu loot neki? Ima. A šta s ovim u kući dole? Pobego je negde tamo, ja mislim. Sad izašao mi iz vida, sad kad sam pucao na ovo gore. Ne znam, brate, zašto imam 32 bandažera? Halo? Opa. Ojde, joo. Daj mi neki snajper igricu, molim te. Ne vidim ga više. Jel ima taj neki snajper? G28. Nema ništa. Neka, hvala. Aha. Evo ga, glajduje. Glavu. I ja isto. Rašenzi. Rašaš ga, stižem. Da. Tu je, pao je tu iza negde, brad. Ćao, vidi gdje nam je heliš bio. Ne vez, daj da ubijemo ovog. Jebem ti sunce, ali ja loš pucam večeras. Stani, nemoj, molim te da nas ubi. Neće niko, gledamo ko dobro. Nema ko, jedino iz grada neko. Gledaj heliš dok ja, gledaj heliš brat, šta radiš? Mora da se healam. Dobro, heliš nam je tu i mogu da... Dobro, samo ga gledaj brat. Ja za healam. Retard smrtljivi, brad. Nemam pancir uopšte, nadam se da mu nisi oštetio pancir. Nema, nijem samo pancir. Sam, opa. E, sa planine. Opet. U meni. Da, ali ne vidimo da... Aha, evo ga ovdje.
Ne mogu da te, ne, ne. Krvavo, dobro, beži, ajde, beži, nek me ubije, ne. Sve mu jebem krvavo. Jao. Morao sam da se vratim kompaciju. Izgledao je. Vidio sam senku, izgledao je. Jo mamu ti jebem. E da li ima pancir ovaj? Ja nemam. Nema ni ovaj, jao. Lej, heli, šta lutuješ, let te jebam. Pa šta da radim kad... Ono... Jedan ušao, šta sad da se radi? Ovo... Šta će on tebi da ga ustile? Nema veze, zabolem. Dobio sam kill ja. Da, da. Možda je iz krvarije. E! Sad ostao sam ja, nejan, on je ovdje negde. Da. Ja imam 10 healova i 30 bandažera, dođi. On je ovamo. Desno malo da. Da. Tri kurcu čovjek. Nema ves. Gledaj, gledaj, on iđe okolo. On tu ide. Znaš koja je fora? Ako staneš u onaj krug, neće te vidjeti. Vidi on ode, brat. Vidim ga ja na mapi, na mh kad pritisnem. Znam bre, nego ako ti staneš u onaj krug od heliša, on te neće vidjeti, neće znati gdje si. Hoćeš da priđem još, a? Pa ostani u krug, brate. Znam što on gleda. Ne vidite više. Ne, mislim da baš ne priđu što. A? A? 1700 XP-a sam skoro dobio. Hiljadu... 8816... Pa dobro! Aj.